Ni sinoć situacija ništa manje haotična nego prethodnog dana. Jedino što sinoć poprište obračuna nisu bile samo beogradske ulice, slične slike i u Novom Sadu, a protesta je bilo i u Nišu i Kragujevcu. Policijska brutalnost ili odgovor na kamenice, borba sa virusom ili politički obračuni. Huligani ili građani Srbije. Ko slavi, ko ispašta u temi jutra, o tome govore novinar Andrej Ivanji i politikolog Boban Stojanović. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Evo za početak, Bobane, vas da pitam za vaš komentar na sinoćne proteste. Dakle, po čemu se oni i da li se razlikuju od onih prethodne noći kada su demonstranti protestovali? Šta smo sinoć videli drugačije u odnosu na preksinoć? Ne previše drugačijih stvari. Jedino što je meni makar delovalo da je drugačije nego veče pre, to je da je policija bila još brutalnija i nasilnija prema svima koji su se zadesili i u okolini protesta i da su negde verovatno videli šta se sve dešavalo veče pre, pa da su onda rešili ne da odbijaju napade demonstranata, već da redom čiste sve. Ono što smo mogli da vidimo iz svih vesti, pre svega kamera N1, videli smo da je policija redom išla i čistila okolne ulici i kad kažem čistila, zaista mogli smo da vidimo neke toliko odvratne scene koje nas pre svega vraćaju u 90. i za mene makar poprilično nezamislive scene za 21. vek. Mislim da ona fotografija i onaj kadar onih izutih patika iz jednog stampeda kada su ljudi krenuli da beže pri toj prvoj reakciji policije u stvari govori koliko je sinoćni odgovor policije bio brutalan i koliko smo u stvari došli u situaciju da se ovde moć pokazuje jedino i isključivo silom. Osim toga, svi oni napadi na novinare, pošto smo sinoć videli, što makar nije bio slučaj veče pre, videli smo da je veliki broj novinara povređen i maltretiran, iako su se uredno legitimisali i pokazivali da su novinari i da samo rade svoj posao. Ono što je meni takođe fascinantno, negde oko 2:30 sam vidio da je policija čak došla sa suzavcem i sa konjicom do Iona, što je poprilično daleko od same Narodne skupštine i bio je cilj da se, meni makar deluje da je sinoć cilj policije bio da se što više udari po svima i ne samo po onima, a pretpostavljam da ćemo u toku emisije pričati o tome ko je napadao policiju, a onda je odgovor policije bio da praktično udara sve što stigne ispred sebe i da na taj način pokaže silu i da verovatno pokuša da u stvari veliki broj ljudi ne dođe večeras i da na neki način pokušaju silom da uguše taj proces, što ne verujem da je pravi način i tek ćemo vrlo verovatno videti šta možemo očekivati od svega ovoga. Tako je, upravo ćemo o tome odmah sada. Ko je dakle napadao policiju? Evo, Andrej, to je pitanje za vas. I kako vi ocenjujete reakciju policije, stepen militarizacije, ako mogu tako reći, sinoć, i da napravimo jednu paralelu možda i sa 90. godinama. Pominje se, evo i u današnjem vremenu, baš da od vremena Slobodana Miloševića to nismo videli. Aleksandar Vučić ostaće upisan u istoriji kao prvi posle Miloševića kome narod upao u Skupštinu, piše vaša koleginica Jovana Gligorijević. Pa da, Nedeljnik Vreme je naslovnu stranu titlovao Plodovi gneva i ono što smo mi videli na ulicama Beograda, to jesu zaista plodovi gneva. Ja bih tu dodao što je meni upalo oči sinoć u odnosu na preksinoć, bilo je veoma mnogo veoma mladih ljudi. Baš izrazito mladih ljudi koji su došli na proteste i mislim da treba ponavljati uvek zbog čega su se verovatno ti ljudi tu našli, zato što im je zaista dosta da im neko ispira mozak i dosta im je da ih zaista konstantnom medijskom kampanjom ova vlast pravi budalama. To su i neki razgovori koji su mogli da se čuju na ulicama. Na ulicama, među demonstrancima, to je veoma, veoma šaroliko društvo, šarolik skup. To je najbolje moglo da se, ili meni je slikovita bila scena u Resavskoj ulici kada su neki malo jači momci prolazili i oborili kontejner. Za njima je išla grupa nekih tako mlađih ljudi koji su vratili kontejner tamo gde je stajao, a onda grupa koja je išla za njima je aplauzom pozdravila što su vratili kontejner na mesto.
Tako da ima ljudi kojima je prekipelo i koji ulaze u sukobe sa policijom. Ima, ja mislim da je to većina ljudi koji prosto svoju frustraciju, svoj bes iskazuju na ulicama, jer nemaju nikakav drugi kanal da svoje ogorčenje i svoj bes iskažu. I među njima, u trenucima kada je policija bacala suzavac, kada su ljudi bežali, kada dolazilo do stampeda, znači tu je moglo da se vidi dosta preplašenih lica, preplašenih izraza lica. Ali ovo što radi vlast golom silom policije, ići na demonstrante, čak i kada je ogromna većina među njima zapravo došla do neke mirne demonstracije, izaziva kontrareakciju. Znači, logično je očekivati što veća bude bila brutalnost policije, da će sve više ljudi izlaziti na ulice i biti sve spremnije da ne idu, da ne beže, nego da prosto prihvate na neki način izazov. Bobane, možemo li da poredimo na bilo koji način ove proteste sa onima iz 90. godina? Vrlo verovatno da da. Nisam nekako neposredno posmatrao te 90. s obzirom da jednostavno bio sam dete, ali ima elemenata koji su potpuno zajednički. Mi smo došli u situaciju da, kao što Andrej kaže, jednostavno ljudima je prekipelo. I ono što mene u stvari možda najviše s jedne strane brine, a s druge možda možemo u tome da tražimo i nekakvo objašnjenje za sve ovo, to je što je ovo bilo potpuno očekivano. Ja mislim da bilo ko je smatrao da neće doći do reakcije građana nakon najave uvođenja policijskog časa, nakon svega što smo imali u prethodna dva meseca, jedno fingiranje normalnog života, fingiranje toga da korona više ne postoji, sve zarad izbora, zarad pravljenja toga da sve izgleda normalno kako bi što veći broj ljudi izašao na izbore, gde onda u danu nakon tih izbora saznajemo i da su krivotvoreni brojevi, da se sakrivao broj zaraženih i umrlih, dovodi do toga da je reakcija građana jednostavno bila potpuno očekivana. A kad kažem zašto me to brine, brine me što pretpostavljam da je Aleksandar Vučić to znao. I on je znao da mu policijski čas ponovo neće proći i da je ljudima jednostavno preko glave svega i da ne može neko toliko da se igra sa njihovim životima. Ono što je meni možda čudno, i ja zaista jesam očekivao da će i onaj prvi protest prekjuče biti potpuno miran, jer negde Srbija zaista protestuje već dve godine unazad, i gotovo svi ti protesti su bili praktično vrlo često i bez prisustva policije, osim onog upada u RTS, mi nismo imali nekakve incidentne situacije. Da li Aleksandar Vučić mogao da očekuje, to je sad ono pitanje ko je sve na tim protestima. Zaista moglo je da se vidi od jako mladih ljudi, od porodica, parova koji šetaju zagrljeni, ali su mogli da se vidi ljudi koji su očigledno sa sobom imali ogromnu količinu pirotehnike, kamenica, koji su bili spremni da budu ti prvi koji će da se, po znacima navoda, pobiju sa policijom. A sada to otvara dodatno pitanje da li su to ljudi koje kontroliše Aleksandar Vučić i koji žele da ovo naprave kao nasilan protest da bi Vučić sada ili pokazao svetu sa kakvom on, po znacima navoda, opozicijom ima problem, pošto videli smo naslovne strane i izjave prvog dana da su to, da opozicija pokušava da izazove haos, da su to fašisti i sve ono što slušamo i prethodnih godina. Međutim, to je jedna stvar, a druga stvar je da li su ovo zaista ljudi kojima je potpuno više prekipelo sve. A šta mislite, ko su ti ljudi? Ja moram da citiram taj tweet. Nikola Tomić napisao na Twitteru da on misli da niko sa 100% sigurnošću ne može da zna i da tvrdi da zna šta se zaista dešava. Ako pogledamo naslovne strane današnjih novina i jučerašnje obraćanje Aleksandra Vučića, mi ćemo videti da su tu umešane nekakve strane službe. U današnjim novinama imamo da ruske službe, da Rusi ruše Vučića, i to čak uz pomoć Grigorija. Mislim, to su onako nekakve poprilično teške optužbe gde ja ne vidim da može da ima toga, ali Vučiću to može da posluži možda kao nekakav
nekakvo opravdanje za sve ono što njega očekuje danas ili sutra. Ja i dalje nisam video vest da li je Vučić otišao u Pariz i zato sam negde, vraćam se na onaj moj strah od ranije, da li je Vučić ovo znao, da li je znao da će se desiti neredi, ko je ovo izazvao, da li taj neko ima veze sa državom, sa službom, što voli da kaže naš narod. Međutim, ono što znamo, ogroman je bes ljudi i potpuno ja razumem svakoga ko dođe na protest, jer stvarno više nema opravdanja za ovo što se dešava, a reakcija vlasti, jer vi kada vlast počiva na sili, to je onda trenutak kada vi zaista dolazite do toga da ovo nije država, da mi nemamo ni jednu instituciju koja funkcioniše. I jednu stvar koju ja moram da kažem, za svaku razbijenu glavu, za svaku kap provejene krvi, za svaki udarac koji je neko pretrpio, i kad kažem to mislim i na demonstrante i na policiju, odgovoran je Aleksandar Vučić i to kakvu je Srbiju on napravio i šta je uradio od nas, jer kad nemate mesto na kojima se politički ljudi sukobljavaju, kad su građani ugnjetavani, kada svako ko se usudi da nešto kaže bude satanizovan, onda ovakve stvari zaista nisu neočekivane, a ja se samo nadam da će sada on biti i ove pametniji i da će pokušati da smiri, jer plašim se da ako se ovo nastavi u narednim danima, da tek možemo imati scene koje niko od nas ne želi da vidi. Da li bi i kome, Andrej, ovi protesti mogli da odgovaraju u ovom momentu? Kada govorimo o toj potencijalnoj umešanosti stranog faktora koju je najavljiva? Kakav crni strani faktor? To su stvarno čiste gluposti i lupetanje. Znači, moje mišljenje je da ovo niko nije očekivao, da vlast ovo apsolutno nije očekivala, da su mislili da će to biti još jedan od onih bescilnih, lutajućih, šetajućih protesta nakon kojih se ništa ne događa i bili su spremni da to puste da se dešava i da se sprdaju sa tim i ironično i cinično govore šetajte se dokle hoćete, samo ne smete ovo i ne smete ono. Znači, ovo, ljudi su prosto izašli na ulici, u jednom trenutku je ono što se zaista moglo pretpostaviti je da će u jednom trenutku ljudima prekipeti. Jer vlast ova vrši konstantno mentalno nasilje nad ovim ljudima. I nakon onih prvih protesta dolazi plejada onih raznoraznih likova iz Telegrafa, iz Informera i Pinkovske plejade raznoraznih tu likova iz brigada za komunikaciju sa ne znam kime i predstavnici vlasti kao Ana Brnabić koja na Pinku kaže ovo nije narod, to nisu građani Srbije. I kreću sa svojom starom pričom da je obrću i izvrću sve što ljudi vide svojim očima, što dodatno izaziva bes među ljudima. Znači, nakon prve večeri ništa smirujuće nije bilo, nego naprotiv, vlast je nastavila onako kako je navikla da vlasti. To je kao ona čuvena basna o žabi i škorpiji i ova vlast će nastaviti da radi jedino što radikalski kao Šešeljevi učenici umeju da rade, a to je da se ponašaju kao do sada. A to će, kao što se vidi, izazivati sve veći i veći bes. Znači, mi ne znamo... Pominje se stalno ta formulacija pristojna Srbija. Pristojna Srbija ovo neće dozvoliti. Ma kakva pristojna? Oni su za sebe uzeli monopol da sebe nazivaju pristojnom Srbijom. Mislim, hajde da pogledamo sve te likove, njihove diplome, kako su došli na vlast, šta su uradili. To je zaista nepristojna Srbija koja je na vlasti i koja sebi uzima primat da govori u ne znam čije ime. Znači, svakako ne govore u ime onih ljudi koji su izašli na ulicu. Znači, mi ne možemo da znamo da li će ovi protesti da se nastave, da li će bivati u ovom talasu sve žešći i žešći, da li će da se ipak izduvaju iz bilo kog razloga, ali je fakat da će proći juli i avgust i da dolazi jesen kada će ljudi masovno gubiti poslove i to je onda sasvim druga priča kada ljudi zbog gole egzistencije izlaze na ulicu, a ne zbog toga što im ide na živce da ih neko pravi budalama, kao što je mogo da se čuje razgovor. Ja sam čuo neki mladi čovjek razgovara telefonom i neko mi objašnjava zbog čega je došao i kaže, majke mi, niko me nije pozvao, nemam pojma ko da li ovo organizuje, nego vidio sam ih šta pričaju na televiziji, vidio sam ovog Vučića kako drži konferenciju za štampu, onda sam se pokupio i došao ovde da protestujem. Kako vidite zahteve opozicije i njihovo mesto u protestu? Da li ih građani žele
u sebe na ulici? Videli smo da ih zapravo ne žele. Mislim, ok, šta da radi ta opozicija? Oni moraju da pokušaju da budu prisutni, oni moraju da pokušaju da artikulizuju to što se događa na ulicama, jer vrlo je bitno reći, znači, ne vidi se nikakva organizacija na ulicama, ne vidi se nikakvi konkretni zahtevi, znači to su prilično anarhističke scene koje možemo da vidimo i tu hiljade i hiljade i hiljade ljudi dolazi svako iz svog razloga, ne prate nikakvu organizaciju političku, nikakvu političku partiju, znači tu su individue koje su došle da izraze svoj lični protest. Političkoj opoziciji naravno da ne preostaje ništa drugo nego da pokuša da to artikulizuje, da pokuša da materializuje tu pobunu ljudi, ali po mom mišljenju to im ne polazi baš sa rukom i bilo je dosta scena gde su građani na ulici reagovali negativno na prisustvo ljudi koji su do sada predstavljali opoziciju. To može da se promeni, ali to je trenutno takva je situacija sada. Šta vi, Bobane, mislite na ovu konstataciju? To može da se promeni. Može li? Kakvo je mesto opozicije u ovim protestima? Da, potpuno sam saglasan. Opozicija bi verovatno morala da kanališe to nezadovoljstvo i u nekakvoj bližoj i daljoj budućnosti jednostavno da politički i predstavi ljude koje su na ulicama, da predstavi nekakve zahteve koji bi mogli nešto da donesu. Mislim, oni zahtevi od juče ne može nikoga kaže da su loši i imaju nekakav svoj osnovni cilj, međutim potpuno sam u saglasnosti sa drugim sagovornikom. Ljudi dolaze na ove proteste isključivo zbog toga što imaju nekakav svoj lični interes, niko ih nije zvao, iako je pokušao naravno to da se predstavi kao da političari pozivaju na nasilje i na novo zaražavanje koronom i tako dalje i tako dalje. Ja verujem da velika većina ljudi tu isključivo iz razloga što, mislim, govori se da je ovo zbog tog zatvaranja, zbog policijskog časa, to je samo okidač. Veliki broj ljudi ne može više, ja sam to već izjavio na jednoj drugoj televiziji, ne može više da dozvoli da gleda kako vlast obične građane i obične ljude prave majmunima. I to je, jednostavno, tako se ljudi osjećaju. Ja sam razgovarao s ljudima koje politika apsolutno ne zanima, koji nikad nisu došli na one proteste u prethodnih dve godine, koje ne prate ni vesti, ni dešavanja, ali koji kada su videli ovu situaciju prethodna dva meseca, izbori, igranje sa našim životima i sa zdravljem ljudi, nakon toga prebacivanje odgovornost na ljude koji nisu mogli da idu na posao, veliki broj ljudi u riziku od toga da će posao da izgubi, zatvarali su naše najstarije, gomilao se taj bes, pritom svi smo bili potpuno razumni, racionalni i razložni da prihvatimo sve te mere koje su bile ranije. Ovo je sada onako prst u oko običnom građaninu koji kaže ja moram na neki način da odem tamo i da pokažem svoje nezadovoljstvo. S tim što opet se vraćam na jednu jedinu stvar koju nisam saglasan sa Andrejem, a to je za mene, ja kažem, zaista su bili očekivani protesti, nisu bili očekivani nasilni i zato sada, posmatrajući ljude koji su išli i koji jednostavno se ponašaju tako kako se ponašaju i ono što je Andrej rekao, vidi se strah u njima, da, pitanje je koliko su ljudi bili spremni da krene juriš žandarmerije na njih i da gledaju kako da sačuvaju živu glavu, ali se zato, kažem, strah me od toga što je vrlo moguće one baklje koje su bacane na policiju i kamenice da su stvari došle od nekoga ko je to možda podmetnuo, a nekako ja makar ne umem da objasnim i zato tu se slažem sa Nikolom Tomićem, nisam siguran šta se iza svega ovog dešava. Raznorazne teorije se postavljaju od toga da Nebojša Stefanović šalje svoje ljude i da u stvari uzvrće udarac Aleksandru Vučiću. Ove strane službe takođe ne bih uzeo toliko za ozbiljno, jer ne vidim kako oni sada u ovom trenutku mogu da na ovaj način utiču na Vučića, ali svakako ovo je za Aleksandra Vučića prvi put da ne može da drži stvari pod kontrolom, prvi put da ima brutalne scene na ulicama Beograda. Policija, ono što je radila, mislim, ja ne znam kako policija ne shvata da je 2020. godina i da se gotovo sve zabeleži najobičnim telefonom koji svako ima
u svom džepu, ono prebijanje, to je, na primjer, nešto čega se ja sećam iz 90. godina, tih videosnimaka brutalnog prebijanja ljudi koje leže na podu, to smo sinoć ponovo videli. Videli smo na tri momka koje sede na klupici, koje policija brutalno prebija, iako dižu ruke. To ne odgovara ni Aleksandru Vučiću. On je pokušavao da prikaže sebe kao čoveka koji vodi nekakav demokratski poredak. Ja mislim da ovo njega sada ogoljava i u tom smislu sad ne mogu, ne verujem da on želi ovo, ali opet ne mogu da objasnim i ne znam da li iko može da objasni, osim naravno svi su tamo zato što im je prekipelo i zato što je bes izuzetno ogroman, ali ovoliku količinu nasilja i pre svega te pirotehnike, znači koje ljudi donose i ciljano idu na to, nisam siguran da li bilo ko može da objasni, tek ćemo u stvari da vidimo danas, sutra, ako se ovo nastavi, čemu ovo može da vodi, a političari u ovom trenutku ne mogu to da kanališu iz raznoraznih razloga, pritom one scene od sinoća, ja verujem da niko ne može da kontroliše, i kada vi vidite one juriše, onu količinu suzavca. Mislim, ja kad sam video komentar upućen predstavnicima vlasti, braćo, trebalo da kupujete respiratora, ne suzavac, negde mi je sve bilo jasno i u tom smislu deluje mi da je policija izuzetno opremljena za ovakve stvari, a opet, da li je to bilo očekivano na ovom nivou, negde nisam siguran, ali da su ljudi ustali da pokažu da jednostavno ne može više ovako, ali stvarno ne može više ovako, na to su ljudi spremni i to smo videli i od mlađih i od starijih. Sinoć su se mogli videti lica od praktično 16, 17, 18 godina pa do 50 i 60, jer kao zaista ovo nije država i ovo nije demokratija, a na sve to neko želi da se igra sa vašim zdravljem, pa to je stvarno onda pokazatelj da je došlo krajnje vreme da se nešto menja. Da, zaista strašne scene sinoć na ulicama Beograda, ali i drugih gradova. Andrej, kakav je vaš utisak? Šta sada o svemu u ovome misli Aleksandar Vučić? Nije se oglasio danas, još uvek. Juče je održao konferenciju, obratio se. Da li je on svojim obraćanjem dodatno podrio bes i nezadovoljstvo građana ili je uspeo barem delimično neke tenzije da stiša? I šta mislite kako će se dalje pozicionirati prema svemu narednih dana? Pa ja zaista ne mogu ni da pretpostavim šta će da smisli Aleksandar Vučić, ali reakcije na njegovo obraćanje narodu smo videli. Znači, protesti su bili još žešći. Što se tiče, mislim, to poređenje sa 90. godinama, znate, policija reaguje kako reaguje, ali ono što je Boban rekao, to je vrlo bitno, znači danas može apsolutno sve da se snimi. I ono što je snimljeno, to je u dosta slučajeva prekomerna i potpuno suvišna primjena sile policije, veoma brutalna primjena sile. I to je sada, mislim, prilična dilema za vlast. I da li će ja neko mislim, odgovarati ja, za to? Ja, to sam hteo da kažem. Ja mislim da ne mogu sebi da dozvole da uzmu i da sada paradno kažnjavaju neke policajce koji su vršili prekomernu silu, zbog toga što je najveća noćna mora ovakvog tipa autokratske vlasti da dođe do nekog šireg nezadovoljstva unutar poluga sile, a to su policija i vojska. Znači, to snishodljivo ponašanje prema policiji, to razumevanje za policiju koja je napadnuta, ja mislim da će se tu nastaviti i da neće biti nikakvog kažnjavanja. A što se tiče, opet da se vratim na pitanje ko su ti momci koji ulaze u sukob sa policijom, pa u toj masi ima jednako nezadovoljnih i onih momaka koji idu na utakmice i koji apsolutno ne idu na to da mogu da se pobiju ili sa rivalima iz drugog kluga ili sa policijom, i vidi se da su to neki ljudi koji su vrlo vični takvim obračunama. Zato je to, kažem, to je vrlo mešovit skup raznih ljudi. Ima onih koji su spremni na obračun, kojima prekipi na drugačiji način, ogromna većina koja se povlači pred nasiljem, ali mora da se konstatuje jedna stvar, da nije došlo do ovog sukoba sa policijom.
Ovi protesti bi se završili kao oni građanski protesti sa cvećem u kosi, mirno i fino, uz podsmevanje vlasti, uz podsmevanje komentatora Pinka i apsolutno se ništa nije desilo. Ali kada sve to toliko dugo traje, kada nenormalnost toliko dugo traje, a mislim da je glavna karakteristika Srbije u kojoj mi živimo nenormalnost i pre svega razlika između stvarnosti i predstavljanje i stvari kakva se predstavlja na kontrolisanim medijama. I u toj nenormalnosti na kraju negde mora da prekipi. Da li je sad to ovaj trenutak, odakle će se nastaviti dalje, zaista ne možemo da znamo, ali negde je postavljen pelcer i mislim da vlast veoma brine ovo što se događa sada u Srbiji, ali zaista ih veoma brine, ne mislim da stoje iza toga i mislim da za sada nemaju odgovor na to. Jer u karakteru vlasti Aleksandra Vučića nije popuštanje. On je već dva puta popustio. Popustio je pred studentima, vrlo vešto, ali studenti su tražili vrlo konkretnu stvar, isključivo za sobstvene interese. Popustio je i kada je povod za proteste bila najava za uvođenje ponovo policijskog časa preko vikenda, na svoj način nekako popustio, nije kao on, nego njegov krizni štab, ali pitanje je da li je ova vlast u stanju dalje da popušta, jer to je sad, ako se ide silom, to može samo da izazove veću silu sa suprotne strane, a ako se popusta, onda to već pokazuje pukotine u sistemu. Tako da mislim da vlast sa ovim ima ozbiljan problem i pitanje je kako će da reaguje. Šta vi, Bobane, o tome mislite? Da li je vlast raspoložena ovde za bilo kakve ustupke, popuštanja? I možemo li da po nekoj proceni vašoj očekujemo dalju eskalaciju nasilja? Mi smo videli da je i ministar Stefanović juče rekao da i oni imaju snimke, naravno zabeležene, da prvi suzavac je iz mase krenuo ka policiji ovog dela ljudi o kojima je i Andrej govorio. Šta dalje? To mi je jedna od fascinantnijih stvari, Sinice, te konferencije gde je ministar rekao ne jedan, nego da su demonstranti ispaljivali konstantno suzavac na policiju, pa se ja pitam sad odakle demonstrantima suzavac i sve ostalo i otkud tu. Što se tiče ovog drugog dela pitanja da li vlasti odgovara, ne odgovara, to je potpuno jasno. Andre je to sjajno rekao, u stvari videlo se juče na toj konferenciji za medije da Vučiću nije pravo, ali da jednostavno mora da odustane od policijskog časa, jer igrati se sa tim apsolutno nemoguće i iako nije on lično, iako je rekao, naravno sve to ja sam za, ali Ana i Zlatibor su ipak za drugu stranu, jasno je da policijski čas ne sme da zadrži, ali ne samo ne sme da ga zadrži, nego ja mogu samo zamisliti šta bi bilo u petak u šest da proglasi policijski čas, jer policija ne može da uhapsi nekoliko desetina hiljada ljudi ili da ih kazni. To je jako teško, Aleksandar Vučić gotovo nikad ne popušta i znamo da je to u stvari pokazatelj njegove moći, njegove sile i karaktera, načina na koji on u stvari vlada, da nema pregovora ni sa kim, da on zna šta je najbolje i da će on tako odlučiti. Sada je situacija da mora da popušta, iako je pametan, ako ne žele da se gube glave na ulicama i ako želi makar malo da primiri tenziju, moraće na neki način da odreaguje, jer, opet kažem, njemu ovo ne odgovara. Do sada je slata slika u svet da je Srbija jedna normalna zemlja. Sada imamo situaciju u kojoj je opozicija bojkotovala izbore, situaciju u kojoj su desetine hiljada ljudi na ulici i biju se sa policijom i prave se neredi u tom svom buntu. Jedino ako, na koji način ovo može da odgovara Aleksandru Vučiću, iako će mu ovo biti nekakav izgovor za ono što ga očekuje danas ili sutra, ali nešto opet, ne verujem ni da ta druga strana spremna da proguta nekakvu ovakvu stvar i definitivno ja ne mislim da ovo na bilo koji način povezano sa vlašću ovoliki broj ljudi, ali da je eventualno neko
tu u civilu zadužen da dodatno potpiruje, da dodatno pravi nekakve nezgode. Mislim, videli smo one momke koji su jučer čuvali predsedništvo. Mislim, nama predsedništvo zemlje čuvaju nabildovani momci, a ne policija. Ja ne znam kako dalje ja pričam. Da vam postavim jedno potpitanje. Da li mislite da može da bude siguran u poluge moći, u institucije sistema, u poverenje policije i vojske? Mislim da je to stvar koju smo zaboravili, a koja je jako važna. Koliko sam ja ispratio stvari juče u Nišu, policija je praktično se združila sa demonstrantima i nije bilo nikakvog odgovora policije. Sad neke informacije kažu to je zato što su sve jedinice poslate u Beograd, što je onda opet sa jedne strane poprilično iznenađujuće i u stvari govori da policija u Beogradu verovatno nije dovoljna da zaštiti pravni poredak, kako oni to kažu, kako Ana Brnabić voli da kaže, mi ćemo primeniti silu da bismo zaštitili pravni poredak, a pravni poredak ovde... A imali smo i onu situaciju u Vlajkovićevoj ulici gde je policija dobila aplauz demonstranata. Jeste, da, postoje te neki lepi primeri i videli smo i nekakav vozić koji je prolazio ispred policije, niko ih nije dirao, ali jednostavno ta sila koja je upotrebljena ne može da ide ka tome da se ovo smiri. Ja ne verujem da ljudi mogu da se zaplaši, da ova sila u stvari samo može sve ovo da produži i produbi na jedan gori način. A mislim da ako bi policija, što se kaže, skinula šlem i zagrlila se sa demonstrantima, to bi naravno bio kraj vlasti Aleksandra Vučića, ali nisam siguran koliko je to u ovom trenutku realno zaočekivati, jer ipak, kao imamo dva dana protesta i sada da policija otkaže poslušnost, posebno što pretpostavljam da su i naše bezbednostne službe, ali i sami vrh policije poprilično lojalan Aleksandru Vučiću, ali sad opet vraćam se na to pitanje odnosa. Da pitamo i Andreja. Vučić Stefanović, meni je to jako, jako zanimljivo i ne bih isključio da i tu postoji nekakva pozadina. Andrej, šta mislite o ovome što sam pitala Bobana Stojanovića? Evo isto pitanje za vas. Ne, samo sad... Mislim, meni su malo zabavne te paralele sa 90-im, ali iskustvo iz 90-ih nam govori u jednom trenutku u Beogradu prilikom protesta nisu više mogli da se upotrebi beogradska policija zbog toga što su deca tih policajaca bila na ulici. I ono da je bilo, jako, veoma su se ustručavali, ali nisu znali da li će kada krenu da povrede sopstveno dete ili neko komšijsko dete. I onda su počeli u Beograd da se dovodi isključivo policija iz drugih gradova. I bit će da je to i sada slučaj. Znači, mi ne možemo da znamo koliko je dece tih policajaca na ulici da demonstrira i to je onda sigurno nešto o čemu razmišljaju i ti ljudi. Lojalnost policije, znači, ja ne znam, evo, mogu prosto zaista samo da nagađam. Znači, ceo onaj proces nakon što su braća Mali i Vučić na sopstvenoj koži osetili prekomernu upotrebu sile, ceo taj proces nije jednom dobrom delu policije nimalo se dopadao kako se to odvijalo. Mislili su da se među njima traži neko žrtveno janje. Tako da ovoj vlasti, mislim, zaista ne preostaje ništa drugo nego da svim na svaki mogući način obezbedi lojalnost poluga moći. Nikakvih pukotina u nastupima policije nije moglo da se vidi sinoć i preksinoć na ulicama, to su vrlo jasno sprovođene naređenje. A što se tiče ovih genijalnih izjava ministra policije Nebojše Stefanovića, baš bih volao da nam prikažu te snimke gde iz mase poleću suzavci. Ono što se dešavalo je da policija ispali suzavce, da onda neko pritrči i da taj suzavac baci na policiju. To smo mogli da vidimo više puta. A i zaista količina suzavaca koja je ispaljena u centru Beograda je neverovatna. Znači, kako je vetar duvao, znači gore uz Vračar, pa do Crvenog krsta je mogao da se oseti taj suzavac i praktično nisu mogli da se otvore prozore. Mislim, bit će veoma zanimljivo već večeras, jel?
kakva će biti dinamika, kako će se to dalje razvijati. Ako imalo pameti ima u ovoj vlasti, znači dobili bi naređenje policija da bude krajnje, ali zaista krajnje, krajnje suzdržan. Jer, mislim, zaista, nasilje proizvodi nasilje. I ono dok su bili oni mirni građanski protesti, govorilo se, dok je ovako, ništa. Neće se ništa promeniti. Ako naprave grešku da se upotrebi prekomerno nasilje, te slike se šire. Te slike izazivaju još veći revolt i onda ljudi već toliko revoltirane, već spremni zapravo na neku vrstu obračuna, izlaze na te proteste koji više u svojoj suštini nemaju miran karakter. Znači, ljudi koji izlaze, koji će večeras izaći na ulice, oni su pripremljeni već da će doći do obračuna, da će doći do primene sile, u najmanju ruku da će biti ispaljena nenormalna količina suzavca. I ono što je još ministar policije rekao, kakva borna kola, kakva oklopna kola, pa mislim, ali to je to neverovatno, znači da su ti ljudi, ja ne znam da li oni svi gledaju TV Pink, znači da su toliko uljuljkani u svojoj predstavi stvarnosti, da su u stanju da izgovore stvari neistinite koje desetine hiljade ljudi vidi, može da snimi svojim mobilnim telefonima i da širi dalje. I tu već malo mi se čini da su dosta nejasne i nerazumljive reakcije. Zaista je situacija u mnogim segmentima izmakla kontroli i povređene su i novinari i naše kolege. Što je tek skandal za sebe. Što je tek skandalozno i o tome ćemo još govoriti sa portala Nova S, novinar Bete povređene i ekipa RTS-a što je takođe za osudu. A evo samo da rezimiramo kratko, molim vas Bobane, nema još mnogo vremena. Kako su izveštavale kolege, kako ste zadovoljni time i očekujete li, pominjao je Andrej promene, očekujete li neke promene suštinske od strane države u narednih par dana, recimo vezane za krizni štab, kako će se oni dalje pozicionirati, ponašati, to je bio povod, jedan od povoda ovog nezadovoljstva. Meni je žao što na početku nisam rekao, ja mislim da je potreban jedan veliki spomenik televizije N1 i svaka čast od Jelene, Tatjane do Petra i svih koji su izveštavali ovih dana. Praktično preksinoć da nije bilo televizije N1, osim ljudi koji su na samom protestu, niko ne bi znao šta se dešava. I veliki nakon mene kao građanina svemu onome što ste uradili i juče i prekjuče, ja siguran sam da ćete i večeras ako toga bude. Video sam nekakve naslove da Predrag Kovan menja svoju poziciju i menja mišljenje po 350. put za prethodnih 4-5 meseci, ali mislim da ti ljudi, ako imaju i oni ikakvu dozu odgovornosti, da bi oni morali sa svoje strane da kažu šta se dešava i da prekinu sa obmanama. Očekujete li da kažu nešto konkretno? Tako, očekujem da se ponovo otvori ova priča oko broja zaraženih i svega. Mislim, ovi protesti će vrlo verovatno dovesti i do dalje širenje zaraze i opet se vraćam na ono ko je odgovoran za svaku osobu koja se zarazila na protest. Odgovoran je Aleksandar Vučić, niko, ali apsolutno niko drugi, i sa strane policije i sa strane građana. Andrej je rekao, ako ima i ove pameti, policija mora da bude suzdržana i da ne primenjuje ništa dalje, nikakvu silu veću od te da zaštiti svoj život ili eventualno posed koji čuva, jer verujem da to samo može izazvati apsolutnu kontrareakciju i da će tek onda ljudi kada vide kako se biju deca i mladi izaći na ulice. I ono što ja moram isto da kažem kao personifikaciju svega, mene ove slike nasilja i svega što se dešava na protestima u stvari govore šta znači onaj slogan Aleksandra Vučića za našu decu. E, to znači ako se pobunite protiv mene i svega onoga što sam vam ja smislio, to znači ćete dobiti suzavac u oči i pendrek po leđima, i to je ono što je tužno i što je najgore u celoj ovoj situaciji. Moralo bi da radi na tome da se nekako tenzije smire, ali kao što smo i rekli više puta do sada, ovo vrlo verovatno možda može da ode samo u nekakvu spiralu nasilja, i posebno ako policija bude onako kakva je bila pre svega sinoć, a nešto u manjoj meri i preksinoć, i sada ulazimo u jedan novi turbulentan period. Moramo da vidimo šta će se dešavati sa Kosovom, jer ne možemo to da odvojimo od cele ove priče. Meni je to nekako previše sumnjivo da je sve ovako povezano i na ovaj način
način uvezano. Hvala, hvala Bobane, hvala mojim sagovornicima Andrej Vanji, novinar Nedeljnika Vreme i Boban Stojanović, politikolog. Govorili su u temi jutra, ostanite uz Novi dan.